OMG, je li moguće? What the fuck se dešava, pogledajte odu tamo. I pozdrav svima ljudi, moje ime je i ostali pa kao što vidite, danas imamo najjači granny video sad, ljudi. Ako ste gledali moj prošli video, znate da postoji hack za granny i to jako, jako dobar hack za granny koji je danas updateovan. Ja kada sam vidio šta su dodali, bukvalno nisam mogao da verujem, a nećete ni vi. Ovo je jedna od onih stvari koje apsolutno niko nije verovao da će ikad bilo kad biti u granny, ali trenutno je ima. I postoji, možete uraditi. Bez dužanja nikakve priče, ljudi, hajde odmah da počnemo i da uđemo u granny kako bih vam pokazao šta se tačno dešava ovde i šta možemo da uradimo trenutno sa granny. Oh shit, vidite gore ovaj mod. Inače, ostavit ću vam link dolu u opisu za mod. Mislim, ostavio sam i prošli put. Najviše pitanje je bilo kako skinuti, zašto je iskreno jako konfuzno. Tako da, ukoliko želite da napravim tutorial kako da skinete taj mod, obavezno ostavite like na ovom videu kako bi video da li vam to uopšte treba ili ste se sami snašli. Ali kao što vidite, ovde je taj null zapter mod koji možemo da kliknemo i dole. Dole piše clone granny. Kao što i svi možete primetiti, znači imamo da napravimo koliko god hoćemo klona granny. Znači bukvalno u jednoj sobi možemo imati 550 granny. Ali ste to ikad očekivali? Ja nisam. Ulaznice za Kragujevac su bukvalno skoro rasprodate, znači svi koji ste iz Kragujevca i iz blizine, ljudi, obavezno treknite do Plaza Kragujevac shopping centra. Naravno, gore u Cineplexu uzmite obavezno ulaznicu za Dex Rock Show, bukvalno najveći show u istoriji. Pravimo prvi Rockfam skup ikada u Kragujevcu, a 30. juna je u Nišu, tako da Nišu ne spremite se, ali vi iz Kragujevca uzmite ulaznice, jer bukvalno su rasprodate skoro. Očekujem vas u ogromnom broju, znači očekujem da Kragujevac bukvalno izgrmi. Na događaju ćemo da se slikamo, da pričamo, da se družimo, igrat ćemo Fortnite, radit ćemo uživo Q&A i ono najbitnije, delit ćemo najjače Rockfam majice i Rockfam maskice zajedno sa stikerima, potpisima, znači ljudi, bit će bolesno. Tako da očekujem vas preko sutra, ako je danas četvrtak, petak, subota, znači to je dva dana, sjajno, znam matematiku, clean. Jel mene to granny ubila sad? Jel mene to upravo granny ubila? Jeste. Ali mi ćemo sada, ljudi, lagano da uđemo ovdje i da vidimo šta granny radi. Ne znam gdje da stavim ovaj tu mod, malo mi smeta kad igram. U sredi mogu samo da ga kliknem i to je to. Evo ga, ljudi, ovako, znači, hajde prvo, ono što će prvo da uradim jeste da kliknem can't attack, znači da granny ne može da me pipne. Jer ako granny krene da me ubija, to će biti užasno. Tako da stavit ćemo can't attack, nice. Zašto neće se pomeriti? Evo ga, okej. Znači, uspili smo da pomerimo ovaj mod sa strane. Tako da, ljudi, ajmo ovako. Ček, zaključala me, druže. Znači, ovako, ono što želim da uradim, znači kako bi najbolje vidjeli koliko u stvari granny ima, želim da uradim jednu jako, jako bitnu stvar. Dakle, stavit ćemo can't attack da ne može da nas napadne, naravno, zašto nas je malo pre ubila dok sam bio AFK. Sačekat ćemo je ovde, znači, bukvalo moram ovde da je sačekam, jer ovde realno ima najviše prostora za sve. Tako da, ovde ćemo da spawnujemo, na ovom mestu ćemo da spawnujemo 355 granije. Inače, čuo sam da bukvalno igrica jako laguje kada spawnujete i da možda se desi da krešu, tako da ukoliko krešu igrica, ja se izvinjam, ali hajde da uzemo clone granny, sam malo da kliknem kill. Evo, ljudi, sada kao što vidite, imamo bukvalno dva granija ovde, tačnije dve granny, what the fuck. Znači, bukvalno možemo da izbavimo, evo, 3, 4, znači imamo ih previše već, jel moguće? Da li je ovo realno, brate? Znači, ja ne mogu da verujem, bukvalno. Lando me juri 4 glupe granny, znači ja ću sad uzeti giant view da možemo da ih vidimo sve ovako iz visine. Pogledajte koliko je ovo fucking cool. Znači bukvalno ću uzeti i spawnovat ću ih 550, samo ne želim da mi se krešuje igrica. Znači jedino što ne želim jeste da se krešuje igrica, jer ako se krešuje, to će biti užasno. A podigle su me gore, a ne, granny su me podigle gore sve. Fuck, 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 fuck. Krešuje igrica polako. Ali kao što vidite, ovde su sve granny, a ovo mora da screenshot. Ukoliko ste prvi put ovde, razlajdite da subscribe dugme za ovoliko granny u tjednom. Jer kao što znate, Rockfam je najče familija na Balkanu i jednostavno ne znam šta radite ako još uvijek niste deo porodice. Hajde vidimo koliko god možemo. Aaaa, ne, ja sam umro, ljudi. Lado su mi stavile trap. Aaaa, fuck. Zamislite kad imate 550 granny i svaka stavi trap. Znači svaka glupa granny stavi trap za vas. Pa ja bi se ubio, mislim, živ sam još uvijek. Ali ja ne znam da se pomerim. Idemo napolje, fuck. Znači ja ne mogu da se pomerim trenutno. Ovo je najlošija stvar kod ovog moda. Shit, gledajte kad gledam ispod sebe. Šta se dešava ovde? A, digle su me. Onda se da ne bi trebalo baš toliko granny da spawnujemo odjednom, jer videli ste i sami koliko je u stvari teško, previše je teško da kontrolišete, jer svaka granny ako postavi jedan trap, vi ne možete se pomerite nigde, bukvalno. Da imam možda soluciju za ovo, ako ja budem invisible, možda oni mene neće moći da postave trap,
i onda ću lagano moći da izbjegnem trap. Valjda, nemam pojma, ali sad ćemo da vidimo. Tako da, hajde ljudi da uđemo u još jedan game granija i da pokušamo da spawnemo 3 puta više granija nego sad. Znači, bukvalno ću spawnovati 35 puta više granija. Znači, samo polako, idemo, evo nas u day 1. Imam ideju, znači, stavit ću da budem invisible. To je jako bitno, jer ne želim da mi postave trepove. Ako budu postavili trepove, ja ne znam da li će to da utiče na mene, jer sam kao nevidljiv. Fazo, ne mogu da stanem nigde, jer sam nevidljiv ili duh. Nemam pojma kako funkcioniše tačno kad ste nevidljivi. Ali, ja ću da spustim ovaj mod tipa ovde negde i idemo ovako. Znači, prvo što ćemo da uradimo jeste can't attack, znači da ne može da nas napadne, invisible. I uzet ćemo, to je to, ništa više. Znači ovako, sada je plan da opet dođemo ovde. U stvari, ne, ajde u neko manje mesto. A ne, onda će me fuck trepovati, čekaj. Najbolje bi bilo kad bi ja stavio ovde na terasici ovoj i kada bi granny bukvalno bila spawnovana dole. Znači, kao da se spawnuje ovde ispod. Okej, još bliže, to je to, okej, sjajno. Znači, sada smo nevidljivi ljudi, ona nema pojma gde smo mi. Može da postavi trepove, ali neće biti to to. Ja ću se sada popeti ovde gore i možemo da ih klonujemo koliko god želimo. Čekaj, zašto se ovo dešava? What? Okej, samo ću staviti invisible off. Okej, skontao sam fazon, znači, ne! Oh shit, mora da budem invisible. Au, fuck ne, znači, skontao sam ljudi šta se dešava. Ako ste invisible on, znači, ako vam je uključeno da ste invisible, one će da stoje u mestu zauvek. Znači, bukvalno će sada da stoje u mestu ovde 350 godina, dok ja ne isključim svoju nevidljivost. Tako da, hajde da vidimo koliko granny može da stane u ovom ovde jako, jako malom prostoru. Tako da spremite se, idemo za 3, 2, 1. Znači, klonujemo granny, bukvalno klik će sada ovo klon, ne znam da li vidite, ali bukvalno sam kliknuo 350 puta. Idemo invisible off, fuck! Oh my god, jel moguće? What the fuck se dešava, pogledajte ovdje tamo. Da li vidite granny koja je umrela? Ljudi, šta se dešava? Šta se dešava ovde? Ja ne mogu da poverujem. Oh fuck. Ako ja uključim da sam opet vidljiv, znači umreću 100%. Hoću dole. Kako da siđem dole na najveći način? Stavite sekund. Ako padnem ovdje ću umreti, samo da ne umrem, da umreću. Čekaj, mogu odavde da dođem. Please, skloni se vrata, molim vas. Okej, gledajte ovako ljudi, imam plan. Ako mi telefon umre, treba će neko da mi da novi telefon. Dakle, ljudi, idemo da vidimo koliko granny možemo da spawnujemo opet. Znači, vidite da one sada hodaju u mesec, zašto sam ja nevidljiv. Znači, bukvalno kao da smo radili onaj glitch za nevidljivost. A sada, idemo da ih spawnujemo još 5 puta više. Znači, ja sada klikćem ovo klon granny kao lud. Znači, bukvalno sada trenutno na ekranu ima 500.000 granny. Jeste spremni? Oh, shit, ovo previše laguje. Ovo previše laguje. Okej, idemo da invisible off za 3, 2, 1, bam! Oh, fuck ne! Okej, meni umire telefon. Znači, meni je umra telefon 100%. Ja ne znam kako se ovo radi, ali ljudi, ne mogu da se pomerim bukvalno. Oh, shit, sada je lakše. A, pogledajte koliko ih silazi sa terasice, ljudi. Ovo je nevjerovatno, ja bukvalno što ne kažem. Razvalite ogromni like za ovaj mod. Ukoliko vam se sviđa mod, ljudi, bukvalno uništite to like dugme. Jer trenutno imamo 100% jedno 300 granny. Znači, 100% ih ima 300. Hajde da pokušamo da popunimo cijelo to nisprasa, kajde, oh fuck. Ako ovo uspe ljudi, znači ako ovo bude uspjelo, napunimo ceo donji sprat sa granny. Idemo, znači klon granny, ja sada klikćem ovaj klon granny kao lud. Samo čekaj da mi se krešuje cijela igrica. Ja, znači neću prestati, evo prošlo je 100% jedno 20, možda čak i 30 sekundi kako klikćem. Idemo sada invisible, oh shit, ovo previše lako je. Znači ljudi, meni umire telefon, ovo nije realno. Ovo bukvalno nije realno, samo želim da vidim moment kada se skroz raširi po cijeloj kuhinji. Hajde da vidimo taj moment. Sad! Oh, fuck, sve je zabugovalo, molim te se ugasi. Oh, shit. Aha, ja sam sada zagrabljen ovdje, 100% ljudi. Pogledajte, znači stoje skroz, oh shit, ja ne znam što da radim trenutno. Znači, meni iskreno nije jasno što da radim trenutno. Pogledajte, cijela kuhinja je puna. U sredi pezarija, kuhinja je također cijela puna. Oh, fuck. Šta ja radim uopšte? Šta ja uopšte radim? Molim te, kako da se provučem ovdje? Ja mislim da će posle ovog dela da bi bukvalno umre telefon, ali idemo YOLO, znači idemo da vidimo koliko u stvari granny možemo da spawnujemo odjednom. Znači, popunili smo skoro ceo prvi sprat kao što ste vidjeli, ali to nije dovoljno za Dexa. Idemo, znači ja ću sada da sedim ovako i da klikćem. Kako ste vi ljudi, šta radite? Evo ja klonujem granny, čekaj da mi umre telefon i sve će biti u redu. Onda, znači, samo ne želim da se to desi, znači samo jedino što ne želim jeste da mi umre telefon posle ovog glitcha. Evo, kao što vidite, ja još uvek cepam kill granny, znači ja klon granny, ne kill granny. Kao što vidite, sve više i više pada frame rate, znači bukvalno umire igrica. Ja trenutno ne mogu da se pomerim, znači ja bukvalno neigrivo je. Vidljivost za 3, 2, 1, invisible off.
Oh, fuck! Svidu ka meni! Ne! Ok, trenutno ja ne znam šta da radim više, meni iskreno nije jasno šta da radim sad. Podigle su me u vazduh koliko ih je. Znači, bukvalno su me podigle u vazduh koliko ih je. Pun je donji sprat, greni! Ceo donji sprat je apsolutno pun sa grenijima, ljudi. Au, fuck ne. Ovo me plaši, ovo me iskreno plaši, ljudi. Ovo je bolesno, ja ne mogu više, šta se dešava, šta smo uradili? Šta smo uradili sa ovom igricom, ljudi? Napunili smo apsolutno ceo donji sprat sa 1000 zilijardi grenija. Ja mislim da smo uništili rekord sa najviše grenija na svetu. Ja trenutno ne mogu da se pomeram, ne znam da ste skontali, ali bukvalno ne mogu da se pomeram jer jednostavno neigrivo je. Samo možete da vidite 1000 grenija na jednom mjestu i to je to, ništa više. Da li je ovo realno? Da li je ovo uopšte moguće? Ja ne znam šta da kažem, ali mi smo sigurno uništili rekord sa najviše grenija na jednom fucking mjestu. Još jedan pogled, ljudi. Znači, imamo još jedan pogled na ceo ovaj prizor ovdje. Ceo donji sprat smo popunili sa najviše grenija na svetu. Fuck. Ljudi, to je bilo tog klipa. Hvala ti puno, Sarajevo. Ah, 7 donje crte što me pratiš na Instagramu. A mi se, ljudi, vidimo u sljedećoj epizodi. Ćao!